i želim na kraju da se zahvalim izvođačima radova Concord Vestu, našoj domaćoj kompaniji koja je radila i naučno-tehnološki park Niš. Posebno mi je drago što ovako velike stvari, ovako uspešne, zaista monumentalne projekte izvode domaće kompanije i što su zaista, čini mi se, i svim stranim kompanijama dale domaći zadatak kako se to radi i kako se u najtežim okolnostima poštuju rokove i kako zaista možemo da dođemo do toga da više ne kasnimo u našim projektima. Željko, hvala mnogo na svemu što ste uradili, bili ste pravi partneri, radujem se da radimo zajedno još mnogo, mnogo novih ovakvih i sličnih projekata.